Humoristički šou Borisa Bizetića. Ozbiljne i sve ostale pozivamo da se šale, od Boga je data šala, ona nas je održala. Zaposleni, otpušteni, nemoj da ste namršteni, kršteni, nekršteni, venčani i razvedeni. Stara izreka nam kaže, smeh terapija pomaže. Smeh izleči što lek neće, sam si kovač svoje sreće. Najbolje je za čoveka da sam sebi nađe leka. Svi bi da se razvesele, radost s nekim da podele. Svako živo biće traži da mu muku smeh ublaži. Kažite, Pirkana, šta je bilo? Jao, tako mi je neprijatno, Slavojka, ali... Znate ono lopata što ste pozajmili Jablanu i meni za raščišćavanje snega? Kako se ne bi sjećala, znam? Jao, Slavojka, jel verujete da je ona drška pukla na pola? Jednostavno na dva dela se prekinula. Drška od lopata? Jeste. Nemo da pričate, pa, jeste, Slavojka, znate kako, Jablanje je strašno nespretan, trapav, tako reći. A da vam ne pričam, verovatno ta drška ne bi ni pukla da je on koristio to za sneg. On je Slavojku uzeo da otkopava našu Škodu koja je bila zaglibila u blatu sa tom lopatom i taman da iščupa, ono, lopata nije mogla da izdrži taj teret i puče. Otkopava Škodu? Majde, znate, ja... Jer nije li bavili baš svoju lopatu? Ma, užas, nego ja sam htjela vas da pitam, jel hoćete da vam dam 150 maraka da vi kupite novu ili... Hoćete da ja kupim novu i da vam donesem, kako vam odgovaram. Služite, Petkana. Stvarno mi je žao. Nemoj da mi dajete te marke da kupujem novu, niti vi. Nemoj da mi donesete lopatu. Nego vi kupite tebi novu lopatu, da? Pa vi mene donesete tu lopatu kod mene, pa ću ja da je prelomim na pola držku na kolena, pa smo onda kvit. Ja, ovo je gotivno. Jeli, drlja sine, kakve ti ribe voliš? Mislim, jel ti voliš lepe ili pametne? Ne volim ni jedne ni druge, ja volim samo tebe. Ja, drlja, da si srta. Što si me prebila, srećna ne bila, ko će da sveti, što me umlati? Što si me prebila, srećna ne bila, ko će te sveti, što me umlati? Hasan, Hasan, Ofra Hazal, Hasan, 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 Ofra Hazal, Hasan. Bili smo u braku tačno 24 sati, Hasan. Kad mi sveknu šljagu i zube rasklati, Hasan. Bili smo u braku tačno 24 sati, Hasan. Kad mi sveknu šljagu i zube rasklati. Što si me prebila, srećna ne bila, kući da sveti, što me umlati. Što si me prebila, srećna ne bila, kuće te sveti, što me umlati. Ja sa tebe nisam bio grub, da Bog da ti ispo zlatan zub. Ja sa tebe nisam bio grub, da Bog da ti ispo zlatan zub. Allah, sahib, tufahib, jamahar, al-hamda, Hassan, al-hamda, Hassan, al-hamda, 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 Hassan. Pobego pod kauč, da spavam u tami, Hassan. A kad zora svanu, ja oti do mami, Hassan. Pobego pod kauč, da spavam u tami, Hassan. A kad zora svanu, ja oti do mami. Što si me prebila, srećna ne bila, kuće te sveti, što me umlati. Što si me prebila, srećna ne bila, kuće te sveti, što me umlati. Ja sa tebe nisam bio grub, da Bog da ti ispo zlatan zub. Ja sa tebe nisam bio grub, da Bog da
ti ispod zlatan zub. Hasan, Hasan, halla, šarla, halla, kabada, halla, inda, indi, šarla, halla, msa, halla, halla, Hasan, šarla, Hasan, halla, Hasan, Hasan. Sad ću moju ljubav odmah da se ranim, fizički se biješ, ja ne znam da se branim. Sad ću moju ljubav odmah da se ranim, fizički se biješ, ja ne znam da se branim. Što si me predila, srećna ne bila, ko će da svati što me umlati? Što si me predila, srećna ne bila, ko će da svati što me umlati? Ja sa tebe nisam bio grub, da Bog da ti ispo zlatan zub. Ja sa tebe nisam bio grub, da Bog da ti ispo zlatan zub. Što si mi predila? Ala, mutite kao miks. Ja što miješam, pa to neki me miješa. To je strah. Jo, svi me hvale kako miješam. Jeli Jelenk? Jelenko, jo, on sebe hvali. Ja? Kaže mene Jelenko. Kaže, Slavujka, moj pokojni oca, njegov otac. Kaže, on je bio najbolji pčelar u selu. Da li je moguće? Kaže, moj pokojni deda. Moj pokojni deda, kaže mene Ilijenko, on je bio najbolji stočar u ovom kraju. Kakve ovce taj držao, pa to niki nije imao. A kaže, Slavujka, moj pokojni pradeda, on je bio najbolji lovac u opštine i šire. Rekao, Ilijenko, pa ti si ki krompir. Pa kod tebe jedino što vrijedi, to je pod zemlju. Pa ki? Še? Sine, su ti to neke još brže naočare od oni što si imao, je? O, daj. Dobre, to su mi standardno brze naočare, samo malo frizirane, malo nabuđene. Čoče, gotivne su ti, kaže... Daj mi vodu, ako ti... Aha, kiselo, a? Pali se na naočar. Nego, je li, baki? E, fali. Jesi išao skoro u lov sa Božom? Pa nisam, Bože, išao sam. Bez mene, ali s Gojkom. S Gojkom? Oni mutaj. Kad je ona išao u lov? Sine, hoće Gojko da malo dopuni jelovnik, da malo proširi stvar na divljač, otice, tetrebija, rebice, ovo ono, da mu ga da po fazanima. I kao mene moli, zna da Boža, okoreli lovac i kaže, baki, sredi mi kod Bože da me vodi da odmah to šanavata. Kaže, dobro plaćam, da odmah, kaže, to samo distribuiram do kujim. I ovaj ga vodi? Pre dva dana ga vodio. Nemate. Ima dužnost, pazi, Gojko inače ne puca. Nego je bio dogovor da kao Boža puca, a Gojko ga prati i on mu je kao osmatrač pomagač, znaš. Kad vidi tice, osobiti kaže, Boža tica ovaj da se okrije da puca. I krenuli oni tako ujutru, Boža gleda sam nadpregnut, ko lastiš od gaća. Gleda, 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 kad čuje pored sebe Gojka koji kao daje mu znak, pomaže mu kao boho, bo, bo, boho, boho, Božo, pazi ti i ti. Dok je on rekao tica, dok se Božo okrenuo, prošla tica, misli, nema veze, ovaj puf u prazni. Odlepo se. Pa opet. Tišina, oni gackaju pored travi, šumare, granje, ono, čuje se budu. Od krila, ono, šik, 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 ono, gleda Boža, a Gojko, boho, boho, Božo, pazi ti i ti i... Ovo je držao, dok da je naš, bo, dok se okrene, opet bum u praznoću, ja to tica odletel. E, tako su se nagajdali u prazno, ovaj mu, muco mu celo pre podne, kada je došlo podne, sad, Boža inteligentan, on će sad da finišira, kaže se, ne vratim u pre... prazne torbe kući. Kako je krenuo Gojko da mu muca, ej, Božo, pazi, on se okrene, ispali tri komada, kaže, pa dobro, detice. A Gojko završava rečenicu i kaže, pa Božo, pazi, stao si u, u govno. To nije bilo to od njega. Glad
skalica, klac, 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 šišaju me na lonac. Ureda sam, tim se dižim, iz profila strašno liči. Mene žene jure od prepodene, i lopate, a i ribe zgodene. Pa me tašta iza leđa krije, kad zatreba zbog mene se bije. Kad zatreba zbog mene se bije. Mene žene jure od prepodene, i lopate, a i ribe zgodene. Pa me tašta iza leđa krije, kad zatreba zbog mene se bije. Kad zatreba zbog mene se bije. Na taštu sam lep kosan, musav drljav učeban, i uopšte izdam fasa, ja sam opak da sam. Mene žene jure od prepodene, i lopate, a i ribe zgodene. Pa me tašta iza leđa krije, kad zatreba zbog mene se bije. Kad zatreba zbog mene se bije. Mene žene jure od prepodene, i lopate, a i ribe zgodene. Pa me tašta iza leđa krije, kad zatreba zbog mene se bije. Kad zatreba zbog mene se bije. Vrata škripe, škrip, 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 lijep sam i kad imam grip, i bolesnog kad me se paze, odma oće da me maze. Mene žene jure od prepodene, i lopate, a i ribe zgodene. Pa me tašta iza leđa krije, kad zatreba zbog mene se bije. Kad zatreba zbog mene se bije. Slavojka. Uj, ali. Šta će to da bide, sve mi voda ide na usta. Moja čuvena pita sirnjača grana. Je to sir od vaše krave? Jeste, od moje miljenice Elizabete. A koliko litara dnevno daje vaša krava mlijeka? Pa pazi, Elizabeta daje ovako kad im pomuzem ujutro ili jedan kod ja, 15 litara. 15 litara? Jeste. A koliko prodate? Pa kako kad, nekad prodajemo 18 litara, nekad 20, kako kad uspijemo. Gledaj, Vaki, ti čuo da Slavojka objavila ovu basnu knjigu, basnu? Šta moj bre, šta priča bre? Ma, pitajte bre. Pite, jel si čuo da Slavojka objavljuje... Knjigu, jel tebe smarala sa knjigom basne? Basne. Šta smarala, gušila me bre. Gušila? Gušila me da je nazivam basne, mislim, ja kao krećem se po kraju, čujem tu i tamo neku... Tebe angažovao čoveč. I nazivim. Nemoj da pričaš, i? Čitko odštampam. Odnesem, ona me samo onako ignorantski pogleda. Dvojka, kaže. Šo? Nisam se, kaže, nadal, ti si učiti dečko. Što bre? Šta? Pa kao, su Boža i Keva mogli bolje da me vaspituje, kao mnogo je... Kao prostačka, mislim. Pa šta je to? Kako prostačka? Šta si to priča? Ha? Naivna basna, jebote. Zec koji je znatiželjan. Ide po šumici, proplanku, rečici ovde, onda sreće razna bića i raspituje se koja koja, mislim, upoznaje se sa životom i svetom. Da, da. Naiđe na mazgu i kaže, ja sam zec, dobar dan, ko si ti? Kaže, ja sam mazga. A se spita, mislim, ša je to mazga? I sad, mazga se onako nadlakti, znaš, i kaže, pa vidiš, zeče, mazga, to ti je kad ti je ćale konj, a keva magarica. Aha, da, da. I kaže, fala, doviđenja, kuć ti vode dalje i sretne. Vučijak, ko si ti? Kaže, ja sam zec, a ti? Kaže, ja sam Vučijak. A še je to? Kaže, vidiš Vučijak, to ti je kad ti je ćale vuk,
A keva ti jebote kuće, pas. Hvala, doviđenja. Tak opet ovaj zec, kad? Koljska muva. Stali smo. Zec pogleda, kaže, dobar dan, ja sam zec, ko si ti? Koljska muva, kaže, ja sam koljska muva. Zec je pogleda, kaže, ne seri. Radio, televizija, Moravski pličak. Radio Moravski pičak preporučuje pesmu sa top listu 86. mesto. Ansambl Stare koske i Čela rock. E pa sad ovako. Uno, due, tri, četiri. Nekad sam se mučio sa kovrđe rpu, a sada se češljam sa jelensku krpu. Oh, oh yeah. Već je važna glava, kuj zbog čelu kuka, baš me zasmijava. Nije samo kosa važna na muškarcu, i što nisu uši glavne na magarcu. Uši nisu glavne na magarcu. Imam kosu za još jedno pranje, ali se ne žalim na ovako stanje. Oh, oh yeah, oh yeah, oh, oh yeah, oh yeah. Nije važna kosa, već je važna glava, kuj zbog čelu kuka, baš me zasmejava. Nije samo kosa važna na muškarcu, i što nisu uši glavne na magarcu. Uši nisu glavne na magarcu. Glava mi se cakli čisto tanjirče, kada je iz egelane tam propirsko peštirče. O, o, je, o, je, dakle, o, čupre, nije važna kosa, već je važna glava, kuj zbog čelu kuka, baš me zasmijava. Nije samo kosa važna na muškarcu, i što nisu uši glavne na magarcu. Uši nisu glavne na magarcu. Juče je otišla u kafane da pronađe moje Jelenka, da mu javim da ima Bundesliga grana, da gleda fuzbol, jebijem mu lebarnik, ne može da živi bez onog Klinsmana. Rekao, sad ću da ga pročpioniram što radi u kafane, kad on se fali tamo, fali se po kafane, sidi iz društvo, diže sebe rep. Pita ga ćira, je li Jelenko, čija je poslednja u tvoju porodicu? Koji se sluša u tvoju familiju? A moj Jelijenko kaže, pa Ćiro, nemoj da postaviš tako glupo pitanje, pa ja sam taj koji odlučuje, bre. Moja se posljednja čuje, moja je završna. Pa kaže, kako? Pa kaže, ovako, Ćiro, kad moja Slavujka kaže ovako ili onako, ja tresnem šakom po stolu i kažem, Slavujka, tako je! Vedrišo, burazer, tebe svaka čast. Normalno. Ali da ti kažem da mi vratiš moji čvarci. Kak je bre čvarci, komšija bre, šta ti je bre?
Pa kako kaki? Moja petkana. Dobro. Greško. U klozetsku šolju prosula, čvarci povukla i ono otišlo kod tebe. I? Pa kako kaki? Kod tebe su sad čvarci. Tvoji čvarci kod mene. Jeste moji čvarci kod tebe. Šta ti tražiš da ti ja vratim čvarci? Pa da mi vrneš to. Kakav si bre to čovek? Kako te bre nije sramota? Što bre? A kako što bre? Kako se bre ne postidiš bre? Što? Pozdravi ti tvoju petkanu lepo. Kaži da sam je ja pozdravio, mnogo sam je pozdravio. Aha. Ja jutros bre izlazim, polazim u grad. Kako me nije sramota? I gledaš me u oči tako, stojiš ispred mene. Traži da ti vratim čvarci, ja polazim u grad, povučem jednu roletnu od dnevne sobe. Povučem drugu roletnu od kupatila. Povučem od špajza treću roletnu, one sve odu kod tebe gore. Kad bi ti budeš vratio roletne, ja ću tebi da vrnem tvoje čvarci. Nema čvarci. Rock and roll, la la la. Ha, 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 na žiro račun. Jagnjeća sredca. Čekam, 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 kakva jagnjeća sredca? Ma guslar bre na štemo i se bre počinju. Ajde, ajde. One, two, one, two, three, četiri. Da mi objasni šta se to događa, šta se to izrodila omladina mlađa. Sina mi se čudo čudi, a komšija krsti, neki đavo umešao prsti. Šta je to? To je rock'n'roll. Šta reče bre? Uće svati sve. Tako stoju stvari, a niki ne mari sad za to. Da Turci nervira, danas niki ne da ore lakši posobira. Šlinkeri, pankeri, sunce, livi žarko, nije da vas vidi Kraljeviću Marko. Šta je to? To je rock'n'roll. Šta reće bre? Da stigne u samračen disko i nekad Marko jako šarca sa mišići jaki, a sad svaki školja ja se kava saki. Šta je to? To je rock'n'roll. Šta reče bre? Uće svati sve. Tako stoju stvari, al niki ne mari sad za to. Gine u zamračen disko i nekad Marko jako šarca sa mišići jak, a sa svaki skolja ja se kava saki. Šta je to? To je rock'n'roll. Šta reče bre? E tu će savati sebe. Tako stoju stvari, a niki ne mari sad za to. Tako stoju stvari, a niki ne mari sad za to. Doktore Sićo, ovo su mi završni radovi za moju pitu srnjaču. Ima prsti da poližemo, gara ne. Nego, ne bih tela da eksploatišem vašu privatnu posetu kod mene. Ja znam da vi niste na dužnosti, gara, pa da mi otkrijete jednu tajnu. Recite, Slavojka. Vi znate da se kod vas na klinike nalazi moja svekrva Desanka Jelinkova majka? Jeste. Vi je tamo liječite, jel te? Pa jeste, Slavojka, tačno. Pa, u kakvim je stanju ona, mislim... Boga mi, Slavojka, budite spremni na najgore. Na najgore? Jeste.
Pa je to najgore znači da... da će da izumre ili će da pretekne. Doktore, znaš mog sina. Švrljo je negdje bio s nekom ribom i naukao neku bolest. Pa neka dođe, nema problema. Nije to ništa strašno, pogledat ćemo. Pa nije samo to. Šta je? Pa bio je i sa mojom kućnom pomoćnicom. Pa nek dođe i ona. Pa nije samo to. Ja sam bio sa njom. Pa dođi. Tebe bar mogu pregledati odmah da ti prepišem lijekove. Da, ali opet još veći problem. Šta poslije je? Toga sam i sa mojom ženom bio. Šta? Znači, svi smo sad bolesti. Nisu lepi, ali su zato glupi. Muškarčine, pepi i cupi. Otkači se, Kajla, teška kao tučak. Skuvat ćemo danas jubilarni ručak. Predjelo su u nas lazanje i pice. Lazanje i pice, ovči i ražnjići, svakom pola žice. Žic, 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 dobro. Obećava. Potom sledi supa, masla kao svinja, onda hladna ćurka u sosu od vinja. Batačić i žablji, na lovački način, na prazničkoj trpezi. Na prazničnoj trpezi obavezan začin. Zač, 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 začin. Zač, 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 dobro. Ja mi je po polu put stomak. Zatim posle toga pihti i se mlake, a za deset zna se sa šećerom žvake. Biće toplih pića i slanih štapića, i slanih štapića. Ako me zagusti, to je doktor Sića. Si, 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 sića. Si, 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 sića, dobro. Sićo! Tarara! La la la. Svojim društvom priuklane je, ima valjda neki magnet, dotuklane je. Nikad nisam na uletu pogodio broj, skočio sam ko začara i prišao njoj. Jer ja sam gusar bez ostrva s blatom, koji plovi pogrešnim trakom. Sam noćić na dušto treperi, la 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 la. Ja sam lovac što beži od sveri, la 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 la. Ne znam joj ime ni gde se izgubila, ne znam zašto me ona poljubila, ali znam da me je trebila. Proveli smo noć na pesku, slomila me je. Ko najluđe jako piće, opila me je. Hiljadu me iskušenja sa njom vrebalo. Sad tek ne znam zašto mi je sve to trebalo. Jer ja sam gusar bez ostrva s blatom, koji plovi pogrešnim trakom. Ja sam noćić na dušto treperi, la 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 la. Ja sam lovac što beži od sveri, la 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 la. Ne znam joj ime ni gde se izgubila, ne znam zašto me ona poljubila, ali znam. Ja sam gusar bez ostrva s blatom, la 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 la. Koji plovi pogrešnim trakom, la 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 la. Ne znam joj ime ni gde se izgubila, ne znam zašto me ona poljubila, ali znam da me je trebila. Slab napon, gradna, pa malo će sporije da mi ide, pitao će da mi, nego je sam i pričala kako sam letos imala zonu sumraka u štale. Šta
Šta si, mama? Ne pitajte. Bio neki letnji dan, grdna. Jer vi pijete ovo? Pijemo. Neki letnji dan bio... Moja krava Elizabeta otišla da pase, grdna. Pa nije ponela kompas, valjda ne znam, je bijem li ga, nije umrala da se vrne. Otišla, ne pitaj. Ni zlivade. Jo, tri njime sam morala da priđem da je vrnem nazad. Nađi me tamo, ona tamo preživa. Rekao, Elizabeta, je bijem li ti lebalnik, što se ne vrneš kad otideš, da se brinem za tebe. Više se brinem za nju nego za Jelijek. Ajde, zgrabi. Živjeli. Uvatim ja to, vrnem u štale. Upekla zvijezda, neka vrućina bila, oznili smo se i moja krava Elizabeta i ja. Tamo sam je dao neku vodu u kofu da popije. I onako namještam ramu i kažem više za sebe. Ovaka vrućina nikad nije bila od kad ja pamtim za mene. Kad nema da mi verujete, moja krava Elizabeta kaže mmmmm. Ja se okrenem, ona kaže, nemo da mi veruješ, gazdarice Slavujka, ni ja nikad nisam bila ovoliko znojava i nikad nije bila tolika vrućina kad sam se ja rodila. Ja se prerazim u ovoga mi krsta. Reko, jebijem ti lebarnik. Pa ja ne mogu da verujem da krava može da govori. Kad moja džukela, moj pas Jonathan, propre se na dve noge, pa kaže i on, Slavujka, ni ja ne mogu da verujem da krava govori. Čepo, Čepo, pitaj ga, pitaj ga. E, Baki, jesi još sa ovom fancy iz Borča? E, nemoj da kenjaš. Opa, opa, što te šatije, pa vidjeli su vas zajedno. Pa ja sam vam valjda javio da je to bila prolazna avantura. Nemoj sad da pričam. Kod ja znam je li prolazna kad se čas na čas nisi s njom? Alo, bre, pa nije ona moj domet. Kako? Nema pola megabajta ovdje. Što je? Še? Glup sam kam, bre. Dvoprsnić, a? Strašno. Ona tamo po Borči vozi neki bicikl. Jo. I kad su se ispumpale obe te gume, došla ovde kod nebojšine kule. A? Posle neke kiše. Ušla u mokru detelinu, evo te, i gura bicikl, onako sa ispuvanim gumama. Ja prolazim Božinim kolima, stani na ovdje, fancy, gura, ispuvan bicikl po mokroj detaljini. Alo, rekao, fancy, ša je? To neki rituali, ovo volno, šta se dala moga po... E, kaže, Baki, čula sam da od vlažne detaljine da se krave naduvaju od toga, pa mislim da površim posao ovdje, pošto Mićala nije kupio pumpu. Šta? Dosti glupa, zva, fancy. Šta pričam? Kaže, baš je glupa ta fancy iz Borče. Znam bre, pa znam. Da, lepo čovjek kaže, ajde prijeto, Gavro, prijeto. A kad je ovo bila restrikcija? Oj. Ja joj se žalim, rekao, jebote, išao sam kod moje ujna Emilije, treći sprat, lift, krk, negde između drugog i trećeg sprata, nestane struja. Dva sata sam bio zarobljen u liftu, jebote. Kad ono kaže, ša? Dva sata u liftu, kaže, jaka for. Kaže, ja sam bila u robnoj kući. U robnoj kući sam bila kad je nestala ta struja i zadesila sam se na pokretnim stepenicama. Kaže, tri sata sam ostala tu. Tri. Aj, živili. Dobar, dobar, dobar je, dobar, svaka mu se. Ti znaš šta je dobar. Kad si ti počeo da piješ žestoko piće, čoveč? Malo pre, malo pre. Pa što si počeo? Od muranja. Moj. Kakvog mora? Ajde, Đulo moj, pa ti znaš da ja nikad pio ranije nisam. Pa zato te i pitam. Aj, u vezi sam ljubavno i sa ovom lepoticom. Smiljkom. Pa, si čuo? No, to svi znaju, čovječ. Vrapci pjeve, a? Ma svi to znaju, pa ceo kraj zna. E, ali ne znaju nešto. Da to nije baš tako glatko ko što vam mislio će biti. Nije to baš tako moj, Đulo. Problemi, a? Pa problemi. Nisu neki, ali ovo ispričaju ti. Pre dve večeri, ja se malo ranije vraćam s pecanja. Vidim tu ispred njene kuće gdje sam došao crveni Audi onog mog prijatelja Pajketa. Sa ceraka, znam Pajketa, Pajketa, dobro, kako ne bi... Rekao, pazi, pazi, Pajketov audio, sad ću ja da mu otvorim audio i da izvuđem moju dizalicu koju sam mu pozajmio. 14 dana mi duguje. Pa jesi našao dizalicu, čoveče? Jok, kad sam otvorio gepek, nema dizalice. Ali njih dvoje u gepeku nagomili, Pajke i moja riba.
Jao, nego kako jao, onim štapom za pecanje 2-3 puta, pajkite po glavi, 3 razredke sam mu napravio. Neka si, svaka čast, jest. I trebao si. A ona, šta ona kaže? A ona, meni i moj Đolo, ako mi veruješ, evo, poštenja mi, ovako mi kaže, Prckoviću, 5 sat sam provela kod frizera, promijenila boju kose, način friziranja, skratila šiške, a ti kaže, to ne primećuješ, nego gledaš s kim sam ja u gepeku. Kaže, nije u redu. A šta je nije u redu? Cassettes and records will make our lives
Što ste vi dobila strašnu liniju, bo... Ne, moj javljane, se sećate? Nekad mi Butina izgledala ki u Deja Savićevića fuzbalijera, a sad izgledam ki Sneki. Jes, nekad ste bila krivo noga, što ste... Za šlang? Slavovika, jeste vi pili neke tablete za mršavljenje? Sićo, pa ti si zlapa, pa se sećaš da si mi ti preperučio onu dijetu, ono... A, onu na bazi luka. Na bazi luka, jes. Pa je od tada, već 3 mjeseca uzimam za doručak nasecani crni luka, onda za ručak samo ispritisnuti i isceđeni beli luka i za večeru jednu malu glavicu crnog luka nasecam malo pa to grickam dok gledam televiziju. Pa jel ima nekih rezultata? Ima rezultata, ali ima i problem. Kojih problema? 3 mjeseca niki neće da priča s mene. A moj Jelenko otišao iz bračnu postelju, neće da spava s mene, nego je njega spava u hodnik. Ti, Cmiljka, znaš da ja ne bi bio s tobom u šemi 3,5 mjeseca, da ti nisi najbolja riba koju sam ja imao ove godine. Pa nikako, pazi, ja kunem ti se da bolju ribu nisam imao. To ti si persona non grata. Ti si nešto najbolje što je uskočilo u moj krevet i u moj život. Mislim, ti si ovako pouzdana osoba. Ja sam zadovoljan što si ti meni verna. Samo duše ti kaži mi, ko je bolji čovjek? Đolo koji nas je upoznao ili ja? Pa ne znam, Prckoviću, šta da ti kažem. Da li je on bolji čovjek od tebe, to ne znam. Ali znam da ima toplije noge od tebe. Je, daj termofo da mi spremiš. Šta kažeš, mama? Opet je stiglo. Jel roze koverat? Isti onakav. Ubre. Nemoj da otvoriš dok ja ne dođem. Stavi mi na krevet tamo, ja ću sad za pola sata. Nemoj da se sekiraš, kevo, ništa. Pa nije... U redu je, pa... Ajde, nemoj da se sekiraš, ja doću za 15 minuta. Ajde, spusti ga tamo, molim te, ajde zdravo. Šeber. Čekaj, stani, frka neka, še? Tu je. Keva te nešto, a? Ne mogu da verujem uopšte. Nije Keva, bre. Ej, ja već mjesec dana dobijam anonimna pisma, čoveče. Anonimna? Da, mjesec dana dobijam stalno anonimna pisma. Po nekim pravilnim razmacima? Na ponedelju dana i... U prvom su bili recepti za slatke pite i orase, pa onda u drugom pravila za mice. Uje. Pa onda u trećem kompletna analiza šahovskog turnira Karpov Kasparov iz 82. U majku. U četvrtom plan restauracije vodovoda na Čuburi. Pa, a šta je pisalo u njima? Pa u prvom su bili recepti za slatke pite i orase, u drugom pravila za mice. U trećem kompletna analiza šahovskog turnira Karpov Kasparov iz 82. I u četvrtom plan restauracije vodovoda na Čuburi. Sva sam se naježila, čoveče. Pa sumnjaš nešto? Pa sumnjam da mi to neko šalje, pošto ih dobijam svake nedelje već mjesec dana. A rukopis? A rukopis je isti. Na koverti? I unutra, i spolja, i uvek je muški onako rukopis. Znaš, nekom keramičkom olovkom. Da. Ja, brate, ne znam, mislim, nekom me je ufiksirao onako i potpuno mi upropašćava nervni sistem i nemam više psihički mir. Ma koliraj, bre. Pa kako da koliram? Ne znam šta da radim. Ajde, vidiš da je Keva već poludila, posavetuj me. Šta da radiš? Ništa, jebote. Ignoriši ga, bre. Ignoriši ga i nemoj da mu odgovaraš na ta pisma. Ma da, bre.